Andrija! Ti kliknuo? Andrija je. Šta je bilo, jes? Ajde. Ajde. 15. Šuti, ajde, šuti. Evo. Šutira, ajde, nije ništa smešno. Treniraš kao da nema ničeg. Ni kamere, ni ničeg. Samo šutira. Palim. Šutira. Palim. Samo ti šutira. Lepo šutiri, ne sad kao malo pre. No. Je. Ne, ozbiljno. Šutiraj. Šutiraj dalje. Samo šutiraj, drži ti ovo. Sve ne mogu da sednem, ovo mogu da sede. Ne, molim te, ajde. Ima dva. Ajde, molim. Ej! Šutir, nema žoče. Kako dva puta bilo? Ajde, šutir. Pa dva puta. Šutir, kad ja kažem da žoče, ajde. Ali dva puta. Dobro. Je. Šutir, brzo, tako. Treći. Tri. Šuti, skloni se. Skloni se, vidiš da ga mama snima. O. On, šutir. Onda najav Marko Šmek uzela. Šutiraj tu. Šutiraj tu. Tako je. Sad si zagreja. Vidio. Sad si zagreja. Aha. Sad si zagreja, najde. Šuti bre ovdje, tebe neću mi da snim. No. Četiri. Pregovarate je. Ozbiljno. Ozbiljno još. Pet! Ajde, ajde. Ozbiljno, ozbiljno. Šest. Ozbiljno. Ali Ajde bre, ozbiljno. Ajde, ajde sad dobro. sedam. Stavi si mi. I meni ti sedam. Ajde, ako budeš dobro. Ako budeš dobar. Skok šutom. Tako je. Skok šutom, ozbiljno. Tako, ozbiljno. Tako je. Ajde. Sada vodi. Šuti, ali ti imaš. Skok šutom. Tako je. Skok šutom, ajde. Ajde. Skok šutom, ozbiljno. Znači se šta si trenirao jutros, ajde. Ovo je 3 put lakše. Tako je, ozbiljno, ozbiljno. Ne. Ajde. Ozbiljno, kriviti se šut polako. Kriviti se šut polako, ajde. Ne, da. Koliko ima za to? Šutir. Ajde, malo neka. Jel moram još? Ne mogu. Šutir. Na nogama skok šut, lepo se nastavi i šut. Koliko vidio? Ajde, gotovo. Gotovo. Dobro.